Ajde,
Leđa, sine! Ne može šutni bok ti! Skoč! Sedam Hvala.
Ima još 3 minute da izjednače.
Pa neće nas je uvijek.
Govorite, nemojte, imam ja posla. Razmislite šta ste i to. Dražu, vamo. Dobro, se vole, ima škola. Hvala.
Hoćeš opet da se ispati, skaš samo to. Znaš šta malo? Thank you.
Uvozi Šimića, jebote, ovaj centerfor, šta? Prirodno zdravo debeli. Ej, ti bi kad igrao fudbal, to je bio fudbal. Crne i bele, bele i crne. Nije pranio, pranio, Ajde,
Jebem ti, Pepi, ova
Samo ti ceo go prazno. Samo zanak.
Ajde, ajde, ajde!
Ja za njega imam sljedeći vikend na
Prve dve kategorije kako nađe. Ovako!
Živit ću pravo na gol, koji kurac. Da. Sirke! Sirke! Bravo!
daj Simić tamo baš. Skoči! Ajde. Ne, ti nazad, bre, ej! Ne, ti nazad, Baja! Sam sam rušao.
Šimiću, šta ćeš tu id napred? Auto! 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 Auto!
dečko, zajebi ga. Niko ne prati, jedan sunce. Ajde, sudija! Bravo!
Thank you.
Ajde,
Ne, ustaje si!
Ajde,